Maja, ali ne Luis, nego Novaković, je li tako? Luis ostaje ovde, ali sam se udala srećno i sada mi je prezime Novaković. A St. Louis je ostao samo bend, je li tako? Nije moj bend, nego je bend moga brata koji nema nikakve veze sa mnom. Oni su sjajna ekipa, oni rade isto drugi fazon, neki funk Balkan, a ja imam svoju ekipu koja mene prati, ali reklamiram se kao Maja Novaković. Maja, a koji je tvoj fazon? Pa ja bih rekla pop rock. Ja volim sve da pevam, ali ono gde se ja stvarno pronalazim jeste pop rock. Kako to prolazi u Srbiji u ovom trenutku, u Beogradu ili u inostranstvu, gde više? Pa, ja nemam problema, super reaguju ljudi. Mislim, naši vole rock. I svi traže onaj stari rock. Tako da, eto, ja ću probati da pomešam rock sa nekim drugim stilovima, pa vidjet ćemo šta će izaći iz toga. Večeras promocija nove pesme i novog spota, je li tako? Ovde u tramvaju? Da, ovde u tramvaju. Za ovo mesto mene vezuju mnogo emocije, zato što i sećanja i iskustava, jer su ovde moji neki početci. Tramvaj je sad novo otvoren i restoran je. Kuhinja otvara za koji dan. Tako da ekipa ovde i gazde su mi toliko izašli u susret i sa mnom zajedno organizovali ovaj event, tako da hvala njima na svemu. Nešto malo više o pesmi, o spotu koju večeras promovišeš? Sam ja pisala tekst, muziku smo radili moj brat Marko i ja, a aranžman su radili moj brat Marko i Petar Zorkić, njegov kolega. I prvi put sam zadovoljna sa nečim, sa mojom pesmom, pošto imam i druge svoje pesme koje nisu bile spremne da izađu na ali eto, sa ovom ću da prođem, pesma se zove To sam ja i... Autobiografska? Mislim da svako može da se pronađe u njoj, zato što šalje poruku da svaka žena treba da voli sebe i da prihvati sebe tako kakva jeste. Tvoj tata je voleo tetovaže, vidim i ovde jedna lepa tetovaža tigra. Da. Šta on znači? Jačina, žena.